I narode, ljudi, pozdrav. Ćao, zdravo. Ćao, zdravo. Evo, tu je sa vama i nama Light, drug. član Čega? biblioteke I kluba. Ko kluba? Koji klub? Fruškogorec, Ma ne taj klub, daj neki drugi klub. neki Galatasaray, Ne, nego W. NL, Tako ja sam mislio neki fudbalski me pitaš. Može i fudbalski. Narode, evo danas je video postavljen... Nije video nego audio. Audio, oni gledaju u sliku. Dobro, ali džaba gledaju, nema ništa na slici. Pametno, Zašto? sad nas samo slušaju. Ovo su pitanja na odgovore. Ne, Odgovori na pitanja. Odgovori na pitanja. Video je postavljen pre koliko, druže član? Pa, 8 mjeseci. 8 mjeseci i za tih 8 mjeseci smo dobili koliko pitanja? 3 ili 4 ko? Ovdje ima... 3. Ima bre više, jedno 30 pitanja, jel? A mi ćemo pročitati samo najzanimljivije. Jel? Tako je, to su ta 3-4. Evo prvi je... Stvari sve ćemo pročitati. Sve što piše, jer koliko nam je narod postavio pitanja. Light je car. Tako je. Pozdravljam tog člana Biblioteke. Tako je. Evo tu je napisao i nasmejao se, naravno Light. Ja mu šaljem osmeh isto. Koji se sa Zagrebom? Taj. A? I sa 2 tačke. 2 tačkice, a to nije pitanje, to je konstatacija. Dobro. A? Slažem se sa tom konstatacijom. Evo prvo pitanje od Josipa, šta kaže Josip? Ajde Ručan, pročitaj nam ovdje. Da li snimaš iz zabave ili zbog nekog cilja? Ajde Ručan, zašto mi snimamo ovo? Pa snimamo, eto, iz zabave, recimo. Ali i zbog nekog cilja. A koji nam je cilj? Pa cilj nam je da se zabavljamo. 10.000. A to, pa to nije cilj. To Kako je nije cilj? Nešto tamo imaginarno. 10.000 čega? Lajkova. Ne vjerujem da će to da bude u ovom veku. Zašto ne bilo? Ovaj vek je tek počeo. A? Znam ja naše mogućnosti, tako da... Misliš? Ja to odmah znam. Znači, cilj je 10.000 ovih pretplatnika. Ako dođemo, na primjer, do 100? Do 100, šta onda radimo? Onda pravimo pečenje i vrtimo prase i tako. Će biti još nešto za prase? Roštilj i... Kotlić? Može i kotlić. Može i kotlić. Eto, a i zabave snimamo zato što se zabavljamo, jer tu igramo fucu i samo fucu, ja. Pa uglavnom. Nekad i onaj tenis. Tenis. I onaj Mortal. Mortal Kombat. Eto, Josipe, to je odgovor na tvoje pitanje. Drug Dražen, šta kaže drug Dražen ovdje? Da li ćemo biti live na... šta piše? Twitchu. Nemamo Twitch, tako da odgovor je koji? Čim ga nabavimo, bit ćemo. Znači, odgovor je njente. Pa, čim ga nabavimo, bit ćemo. Koliko godina imaš, druže član? Pa, od 7 do 77. Eto, ja isto. Znači, kolege... Tu je, tako je. Generacija. Tako je. Koji ti je, druže član, naj-youtuber? Pa... Pevaj. Samo tebe znam, znači ti si taj naj-youtuber. Znači, a meni je drug član, znači, evo, nas dvojica smo... Sami sebi smo naj-youtuber. Naj-youtuberi. Ja volim samo sebe. Jedino sebe. Dobro, koji ti je cilj na YouTubeu ili i UT? Cilj mi je da kupim YouTube, da to bude moje vlasništvo. A, to bi dobro. Cijelu tu firmu? Cijelu firmu. 100% ili ćeš da uzmeš? Ma da, sa spremačicama i svim tim što ide. Hard disku? U kompletu, da. Aha, dobro. Ali ima još neki cilj? Pa, to je dobar cilj. Samo cilj, dobro. Taj cilj. Pa dobro. Velik cilj. Pa mi pucamo na veliko. Dalje ostvariv. A? Da li je ostvariv taj cilj? Pa ako budemo imali love, ostvariv. A mi sad smo počeli da zarađujemo, jel? Pa da, evo. Sad smo počeli da skupljamo. A ne znam koliko to košta. Koje? Šta, koliko to može košta? YouTube? Pa da. Ma sića neka. Dobre, za užinu što ti daju ovdje, što da ješ u biblioteku, ne pa od užinu. Pa onda ćemo brzo mi to skupiti. Tako je. Hoće li biti face, cam? Hoće li biti, pa ne zna se. A? Ko zna se, to nikad ne zna.
Čim nabavimo facet sam, bit će ga. Eto, facet sam će biti, ali ne znamo kada. Naredno pitanje, druže člane, evo Stefan pita, šta piše? Isto pita, kad će biti facet sam. Pa za sada... Znači isti odgovor kao za Dražena, jeste. Čim bude, bit će. Čim nabavimo facet. Tako je. Eto, ljudi, narode, to su bili odgovori na pitanja. Druže član, imaš li... Na najzanimljivija pitanja. Na najzanimljivija pitanja koja smo dobili proteklih 8 mjeseci. Tako je, ujedno i sva pitanja. Tako je. A nemojte se ustručavati da postavite još pitanja u narednih 8 mjeseci da odgovorimo to negdje pred novu godinu. Jel? Tako je, da. U decembru opet odgovaramo na pitanja. Ako ih bude. Tamo će se skupiti 1-2 pitanja i to je to. Joj, pa nemoj, daj bar duplo, daj bar 6. Ma nemoj pretjerivati, samo polako. Ne žurimo. Pa daj, mi imamo vremena. Tako je. Ljudi, eto, druže član, završnica. Kakva završnica? Završnica za ovaj video. A misliš audio? Jeste, ajde. Kaži nešto narodu. Pozdravljamo ove naše aktivne članove koji nam koji nam u posljednje vrijeme ne postavljaju ni jedno pitanje. Eto, kritika malo za gledalce. Tako je. Sad vi crvenite tamo što nam ne postavljate pitanje, ali nadamo se da će u skorošnjem budućem vremenu biti više pitanja i da ćemo više praviti ovakvih audio klipova. Eto, ljudi, od mene hvala na slušanju, pošto na gledanje nema šta se vidi, jel? Dok ne nabavimo facet sam. Onda ćemo se i gledati. I naravno postavljajte pitanja, jel? Možete postaviti odgovor, a mi ćemo onda pitanje na vaš odgovor. Eto, ljudi, imaš li da dodaš nešto? Pa eto, to je to. Ništa više? Pa nemam ništa pametno trenutno. Ako neko ima nešto pametno, nek nam piše. Nek nas pita. Pa da. Ljudi, pozdravimo vas, pozdrav, zdravo druže, član... VČZ i Ende i... Konjec. Eto narodi, čao se.